brate. Da, kad si sa njim iz ljubavi. E, ovo mi je najjače, Tevra, kad kače ribe kao kad si sa njim iz ljubavi i snime buraz ono kola, ono šok bomba buraz, vidi, lik menja brzine na kondom. Kemijsku olovku buraz. Bukvalno penkalo. Tevra je penkalo buraz, lik na penkalo menja brzine i kao kad si sa njim iz ljubavi. A ne, buraz, s njim ćeš da budeš iz ne znam čega, buraz. Ja ne znam što ovo devojke imaju, kako se zove, potrebu da fleksuju time kao što da njihovi momci nemaju love i da su oni s njima kao, pa naravno šta, ti si kao posebna što si sa likom koji nema love. Šta, svaka riba koja je sa likom koji nema love treba se... Što sve, brate, ljafova riba ne hvali da je sa ljafom? Razumeš, what the fuck? Što ne snima punta i kači na TikTok? Te bra, ne razumem, ono, šta ti treba ti validacija od drugih ljudi da si ti dobra osoba zato što si sa likom koji nema para. Pa to je normalno, ljubav je, normalno treba budeš sa likom iz ljubavi, to ne treba se dičiš time i da se hvališ, jer je to normalno, ono, ali kao, znaš... Pečurkina devojka snima iz autobusa. To ti pričam, flex. Ne razumem, brat. Vozi autobus, brate. Da, ne, tramvaj, brat. Šta ti imaš protiv punta? Buraz, meni punto najjači auto, ja sam razmišljao da li uzeo Brabusa ili punta, nego sam uzeo Brabusa zato što punto nema onaj krovni nosač, inače bi uzeo punta, buraz, i to je to. Aj, punto je mnogo težak, zapravo grande punta. Grande punto, da, pa pitajte Ljafa, ja sam njega ispitivao za auto, ono, razmišljao sam šta da uzem tebe. Nego fore, i onda kad sam uzimao Lamba, sam isto bio fazon da uzem punta, ali sam skontao tebra, ono, mislim, italijanska marka, isto sranje, drugo pakovanje, ali ovo je... kako zove punto, kako zove, ima previše prostora, razumeš, i onda ja ne bih znao sad s tim prostorom, pa su uzeo Lamba koji je skučen. Udobnije mnogo od Lamba i onda značite... Znaš, a ja sam hteo malo da budem skučeniji, da se kali malo, da se čeličim, razumeš, životno, tako sam uzeo Lamba. Punto je divlji, brate, ne možeš da kontrolišeš. To ti pričam. Da. Elem, Karleuša koja kaže baka prasi idealan muškarac, da čujemo šta je rekla moja beba. Dobila od bake praseta nego... Ja sam više dobila od bake praseta nego od svih ovih frajera s kojima sam bila, tako da ispada da je baka prase najbolji s kojim sam pričala. A, reci jebote, a kako sam je iznenadio, buraz, ona nije mogla veruje da ona i Rolex pravi 100%. Šta bi tek bilo da što tek dobije ove njegove devojke, to je ono. Moje devojke šta dobijaju? Evo, sad ću kažem javno da Jelena čuje šta moje devojke dobijaju. Pod jedan, dobijaju najveću neizmernu ljubav. Što je najbitnije. Pod dva, najjači seks u životu. Jer vidite ovaj primerak. Znate li kako on jebe? Moramo da lažeš, ajde. Ovo je specimen. Znate kako ovaj primerak ljudski, ono vrhunski primerak ljudske evolucije, znate kako jebe boleština? Pod tri, lovu. Ajmo dalje. 3 cm. Ko napiše da ima manje ispod 15 cm, banite ga moderatori. Elem, da. On je idealni muškarac onda. Idealan muškarac, tebe. Dobila sam Rolex od, ne smem ni da kažem koliko. Ja sam bila 100% sigurna da je fake. I onda, ja sam više... Respekt. Ovo ne znam zašto zašto je moja pesma. A stilo, Tevra, ovo mi dovela do ludila, nema sumnje, Tevra, znaš? A vidi, ne znam, tekst has left the chat, gle ovo. Gledaš, ona peva, došla ovde, peva Nući, hi hi ha ha, peva moju pesmu, gle. Šta peva, Devita, buraz? Šabana Šaulića odradila buraz ovde u sred moje pesme, gle. O, žal otpevala, vidim, čitam susana buraz. Ovde odradila kad me put nanese. Znaš ono, buraz. Havarija, burazeru. O! Da, komentar, buraz. Čekaj, šta je više bilo? Da, sledeći, zato sam, slećalo malo, kao hi, ha. U pola noći ostaje bez daha, hi, ha. A sledeća pesma, lo malo, lol. Random word generator. Bukvalno, Tevra. A ovo, razeru, šok bomba, znaš?
Ovo sam te bra. Slušajte, znači, znate kako sam se ja presmeo na ovo? Kaže, majka kad priča ljudima o meni, slušajte sad. Živi u sranju, u buba švaba stanu. Siromah je propali, zato dobit će reklamu. Ajmo, ljudi, kogod ima pare, donirajte čobanu da ima za cigare. Ovo je za pečurku, moram sposobljati. Alo. Šta se vratio za mene, koji kurac? Te bra razileo lik sa Kevu. Gle ovo, brate. Bako pali kocku i dabog da dobio rak kosti i majmune srpski će... Okej, polako. Jao, kako sam uradio ruke, devojka će sama tražiti da je bijem. Respekt za Velimira, buraz, gle ovo. Glej, respekt, buraz, glej ruke. Glej ruke, buraz. Bukvalno, brate, bukvalno ono. Da je davi i da je bije, buraz, otprilike. To je jedino što može traži kad vidi ovolike ruke. Realno, da se ne laži. Hop! Šta kaže riba kad vidi ovo? Hop! Bako tuci me, ali ja ne sam, razumiješ, da će me hapse, razumiješ, da se ja naliču. Inače, ljudi, imao sam sinoć encounter, neka riba me napala, buraz, morao sam da je kikujem iz stana, ali neću pričam sad o tome, zato što ono, imam dokaze da sam nevin, a buraz, riba me iznapadala, kunevam se. Napala me riba, gledajte ovo, vidite ovde ogrebotine, ovde, te bra, i ovde. Obe ruke mi izgrebala riba, vidi ovde, ha? Napala me, došla ona da priča sa mnom o životu, ja rekao, neću pričam, brate, ono pijena, razvaljena, i kao, aj se svađamo, ja rekao, šta se svađamo? Ja rekao, beži bre, ajde napolje, izlazi. I ona kao, ne, dođe da pričamo, izgrabi me za ruke, izgrebe mi ruke, buraz, ja uzeo da snimam sve, imam dokazano da nisam kriv, buraz, jebote, ono će me prijevi za neko silovanje, buraz, ja nisam dotakao majke mi, ona mene zaskočila, buraz, nešto vamo tamo i poslije krenuo me napada. Ja samo izbacio napolje, rekao, srećan put, buraz, sve najbolje ti želim, izlazi napolje, ona mene i napala, gledajte ovo, sad ću vam pokažem, imam dokaz, buraz, gledaj sad ovo, sad ću vam pokažem samo ovaj deo, majke mi, ne, otvori mi svima kako karam neku ribu, stani, ne si to. Ne, gle ovo te, bra, ma, slao sam. Gledajte ovo, ljudi. Jebote, ajde, izađi mi iz kuće, sve normalno. Samo te pitam na sekundu. Ma izađi. Da si okej? Nisam okej, izađi. Da popričam. Ma izađi, bre. Izvini. Izađi napolje, bre, odmah. Ali te vrat. Buraz, ja sam atakovan. Izvini. Ne, izvini, ona meni kao izvini, buraz, i napadne me. Hoće da popričamo, te bre, iznapadala me riba, iskasapila me, jebote. Šok bomba. Što si takav što ne popričaš sa njom? Ali imam dokaz, te bra, sve sam snimio, buraz, znači, holy fuck, ono, znate, koji stres, brate, ono, nameštaju me ribe, te bra, ono, paklenac, ajmo dalje. Elen. Jeste primijetili da... Šta ovo biše nešto iz Kenja? Ovo je nešto iz Kenja, uvijek je nešto Kenja, brate. Šta je sad iz Kenja? Svi ljudi koji su pošli sa Balkana tamo neđe preko nisu se više vratili. Koji su pošli sa Balkana nisu se više vratili? Dođu samo jednom godišnje, čisto da obiđu porodicu i to je to. Svi su uspješni tamo, svi imaju, mislim ne svi, ali većina ima neke svoje firme. Jeste, svi što su otišli sa Balkana, te bra. Pa ja kažem, Elon Musk je Srbin. Elon Musk je rođen u Republici Srpskoj i otišao je, buraz, za Ameriku i otvorio je PayPal i SpaceX i Teslu. Pa ja kažem, svi sa Balkana što odu ne vrate se. Pa što bi se Elon Musk vratio, te bra, kad je pokorio cijel svet? Buraz, to je priča, razumeš? Elon Musk iz Republike. Trump je rođen u selu u Hrvatskoj. Kako se zove Leonardo DiCaprio je iz Surčina. Buraz, znači, vama to nije jasno. I oni svi odu preko da rade, otvore firme i ljudi se čude što se ne vraćaju. Pa ja bi se vratio na Balkan da sam Leonardo DiCaprio. Bih kurac. Šta da glumim, tebra, u južnom vetru, tebra, se pucam sa Bikovićem. Boli me kurac, tebra. Idem, tebra, da akcijam tamo sa ovima, sa The Rockom i tom celom kompanijom Kevin Hart, buraz. Stay lud, buraz. Pa šta mi pričaš, tebra? Razumeš? Bill Gates je iz Čajetine. To ti pričam, buraz. A evo i redovni otišao pokorio celu Dohu. To ti pričam. Ili kad će dođe nikada. Ne, pa mislim ovo. A ova bi mogla da ode, bre, negde van malo kod logopeda, buraz. A lik napisao, ja sam se vratio, šta pričaš ti? Ja se vratio, šta pričaš ti. I ona kaže, vidimo, nisi se opismenio, te vrap. Eto. Šok. Elem, iskenjala se, šta je ovo? Da, evo, šta nije u redu sa muškim rodom? Naravno, zato što jedan muškarac nešto uradio loše,
šta nije u redu sa muškim rodom. Pa šta ja treba da kažem šta nije u redu sa ženama kada ova mene napadne buraz juče, ja treba da kažem šta nije u redu sa ženskim rodom, brate, ima i izroda suda. Šta je s očima, brate? Sočiva se kaže. Danas sam drugi put od istog dečka ispaljena za bleju. Dobro, On me zvao, dobro. prvi put je ispalio, ja sam rekla to je to. Kad sam dala drugu šansu, ispalio je pola sata pred bleju. Dobro, Ali, dobro, moja kosa je ošišana, dobro, isfenirana dobro, i top. top. Onaj nokat jedan što mi kote. Uj, Spremni za drkanje, odlično. za triceps. Koga briga za Tebra, ali kao što nije redu sa muškim rodom, a ribu ispalio lik Tebra našu drugu da jebe, mislim, ono, no hejt. Tebra, vidi prvi komentar. Muškarci su izumrle vrste, a ostali su samo stvorovi muškog pola. To je rekla Lilith. E se nađu mrzitelji. Evo je Lilith. Da poznaješ me dobro. Pa Tebra, ova da dođe buraz, medveć bi je zaobišao, znaš? Ajde, molim te, brate. Pa jebote, ono, ne staraju se devojke o sebi, boli kurac i onda se čude što ih muškarici neće. Pa ajde, molim vas, kao što ja kao muškarac, Tebra imam pare, popularan sam, lep sam, buraz, ja još treniram. Trudim se da budem još poželjniji muškarac, da budem što uspešniji na svakom životnom polju, da budem najbolja verzija sebe. A devojka neka neće trenera, pusti sebe, pusti bude premršava, predebela i kao, gde su muškarci? Pa naš gde su? Jebo one dobre ribe. Sali! Ajmo dalje. Naravno. Ova riba, respekt za ovu ribu, evo, da ne bude samo da hejtujem žene, slušajte ovu ženu, znači slušajte ovo i jedan aplauz za ženu prema što krenemo, slušajte ovo, respekt, amin. Ja muža pitam za sve, ja ga doslovno... Naravno, ja muža pitam za sve, ja ga doslovno pitam, bebe, ali ja mogu sa drugaricama na kafu, on ako me pusti, ja i odem s drugaricama na kafu. Ako se desi da mu se ne svidi neki deo mog odevnog predmeta, ne znam, kaže, to ti je kratko, ja to promijenim bez pogovora. Ja uživam da slušam svog muža, ne verujem u ta feministička sranja, smatram da je poštovanje obostrano, isto tako i on mene za sve ispoštuje, vi mi sad razapnite mitne. Ja se iskreno ne slažem sa tim, buraz, da ono, treba devojka sve da pita muža, razumeš? To je malo možda ekstremno, ali opet respekt. Njena stvar, jer se njoj sviđa, jer njoj odgovara, respekt. Ali ja se ne slažem sa tim ekstremom, razumeš, da moraš da kao pitaš muža, da smeš da izađeš s drugaricama. Ja smatram, brate, dok ima međusobnog poštovanja, razumeš, da devojka, razumeš, se ne ponaša ko retard, može raditi šta hoće, jer se slažete. Pa čak može da ode u klub, Tebra, ako neće popuši 12 kurčeva, što je bi ja njoj branio da ode u klub, razumeš? Ako će da odjebe svakog lika koji priđe, što ne bi otišla u klub, brate? Što ne bi otišla sa drugaricama na piće? Što ne bi obukla šta god hoće? Jer se ona osjeća lepo i seksi u tome i treba da se osjeća tako, razumeš? Samo nesiguran muškarac će sa svojoj ženi da brani neke takve stvari. Kažem, malo mi je ekstremno ovo, ali opet... Sajferova žena. Ozbiljno. Respekt. Ne, kažem, meni je, kažem ti, malo ekstremno to, kako zove, da pitaš, da tražiš dozvolu za sve, to je malo ekstremno, ali opet, brate, respekt. Nisi oženjen, pa tako sad pričaš. Nije, Tebra, nego sam ja siguran u sebe. Ako ja nađem ženu za koju ću morati da razmišljam gde je ona, šta radi, s kim je, ne treba ti takva žena, Tebra. Ti ako ćeš da ljubomorišeš, da razmišljaš po ceo dan šta radi tvoja žena, ti ne treba da imaš ženu, ne treba budeš s njom, razumeš? Ti ako ne možeš svojoj ženi da veruješ 220%, ti ne treba da imaš ženu. Ne ženu, devojku. I obrnuto, tako je, naravno, podrazumeva se. Baka prase pokazao svoju... A da, gledajte ovo, svaka ženska osoba, Tebra, koja se pojavi na mom live-u, nova devojka. Javljaju mi se ribe i kao, opa, opet imaš devojku. Kažem, kakvu devojku? Gledajte ovo, profilno. Pokažem ovu ribu kad sam je pokazao davno. Lepša od Anje, Baka prase, nova devojka i svi pišu Anja lepša, Anja najlepša, what the fuck. I onda ova riba od juče što je bila na rođendanu, nova devojka, svi kao, ova je naš, ljudi, pa šta će svaka riba koja prođe kroz ovaj stan mi je devojka? Šta se ja ušao, brate, posle Anje sam ušao 40 veza, izašao iz 40 veza, ne razumem? Kontaš, buraz, what the fuck? Koja mi je šifra? Ja, ljudi, molim vas. Znači, znate da je Vojaž moj brat. O, sam vidio danas, brate. Ljudi, Vojaž je moj brat. Jeste. Ali moramo prokomentarisati ovaj moment. Znači, Vojaž je moj brat. A slušajte ovo. Uzdržite se. 42 ribe, ne 40, moja greška. Slušajte se ovo. Koja mi je šifra od telefona? Ajde.
A zašto bi rekao ko ti šifra? Niko neće uzeti moj telefon, cijeli naš voleram se. Niko neće uzeti moj telefon, Anđela, ne švaleram se. Brate, Ne švaleram se. Vojaž je stvarno primer lika koji je doživao najjaču evoluciju ikada. Od ovog lika do lika danas, buraz, respekt. Majke mi ono, respekt i amin za Vojaže, jer ovo je lik, buraz, bio ono, respekt, zaljubljeni klinac, malo, brate, baš bio kriminal, te, brat. Slušajte ovo, molim vas, moram opet da čujem. A zašto bi rekao ko ti šifra? Niko neće uzeti moj telefon, cijeli naš voleram se. Kuneti se, ovo je kao da je lik napisao ono liniju za seriju neku ili ljubavni film, razumeš, ili anime. Ovako nešto bi rekli u animeu nekom ljubavnom, 100% te, bra, ono, šok bomba. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Najjače, ne, šok bomba. Ali respekt za, respekt